Drago mi je što smo se vidjeli. Evo i meni je drago. Vade, zašto tako? Šta su ja, profa? Reci mi gdje je Holandija? A, Holandija je... Gdje to tražiš? Treba ovo kecera, popreći gdje je Holandija, ba? A znam, nisam učio sam ovo. Tetka mi je, tetka. Evo ovo ti ispod... Šta ti je tetka? Evo ovo ja da sam svog, ja znam. Ko ti je to rekao? Ne znaš što? Znaš što keca zakaže? Nemojte, profa. Ti smo to... Oči, pogledaj. Hajde sad, napolje, šta je? Alo! Šta se smiješ? Hajde napolje, boba! Alo, bez nasilja, alo! Može ti izbacimo iz škole? Hoću da mi izbacite, profa, šta je? Hajde napolje, boba! Stop.